Da mi je neko rekao dok sam bila bez belega da ću jednog dana da držim govor razredu u Celestinoj školi magije, ne bih poverovala, ali... Nadam se da sam dorasla zadatku, jer vi sigurno jeste i sigurna sam da je budućnost magije Ekvestrije u dobrim kopitama. Wow! To je bilo još bolje nego prvih 11 puta! Ne znam, Bodljo. Voljela bih da mogu da prođem kroz ceo govor bez gledanja u podsjetnike. Hajde, Iskra, ne smeš da budeš nervozna zbog obraćanja gomili učenika magije. Nisam nervozna, Bodljo, ali moram da dam dobar primer posebno učenicima magije. Zato ovaj govor mora da bude... Savršen. Tako je. Hajde još jednom da prođemo. Kada me je princeza Celestija zamolila da vam se obratim, bila sam počastvovana što imam priliku da govorim o mojoj omiljenoj stvari, magiji. Moj mali poni, moj mali poni. Moj mali poni, prijatelje nisam imala. Moj mali poni, do posle sam upoznala. Avantura, zabava. Lepota, snaga, istina, dobrotu deli, lepo je, uz magiju sve lako je. Moj mali poni, budi ti moj najbolji prijatelj. Očigledno, dugoročni efekti simultanog dobijanja slatkih belega još nisu ustanovljeni, ali... Sljedeći slajd, molim. Iz ličnog iskustva mogu da vam kažem da je snaga slatkog belega veoma stvarna, a u slučaju mojih prijatelja i mene može da se svede na jedan događaj. Bez šarelnotine trke da odbrani Tihaninu čast, ova eksplozija duge se ne bi dogodila. Tihana možda nikada ne bi otkrila svoju ljubav prema životinjama. Jabuklina možda nikada ne bi shvatila da joj je mesto na njenoj farmi, a Rozeta možda nikada ne bi odlučila da napusti svoju. Možda je teško zamisliti divnu bez njenog smisla za divnoću, ali još je teže pretpostaviti kakav bi bio moj život. Bez ove eksplozije duge ja možda nikad ne bih upisala školu magije, Celestija me ne bi uzela za svog učenika ili me ne bi poslala u Ponyville da se upoznam sa mojim prijateljima. A najsnažnija stvar u vezi sa slatkim belezima je ta povezanost koju sa njima delim. Ali, pravo pitanje u vezi sa slatkim belegom, magijom, koja izgleda utiče na... Zvezdana svetlica? Bila sam sigurna da je vidim, Bodljo, ali kada sam ponovo pogledala, nestala je. Samo sam se zabrinula šta bi mogla da smera. Ništa dobro, pretpostavljam. Čuo sam da nije bila baš srećna poslednji put kada ste se srele. Primoravanje svih ponija u selu da imaju isti slatki beleg je bilo pogrešno. Morali smo nešto da uradimo. A sada se vratila da se osveti. Ili je samo htela da posluša tvoj govor? Iskreno, Bodljo, nisam sigurna šta sam videla. Ali dok su moji prijatelji uz mene, znam da će sve biti u redu. Možda sam se više uspaničila zbog tog govora nego što sam mislila. Da, to zvuči mnogo bolje od zvezdane svetlice koja se vraća sa zlim planom osvete. Pa kada tako kažeš, stvarno zvuči pomalo blesavo. Ili je potpuno tačno! Dobrodošla kući, Iskra! Šta to radiš, svetlice? Rekla bih ti, ali ne želim da upropastim iznenađenje. To mi više neće biti potrebno.
Gde je nestala? Ne znam, Bodljo, ali bolje bi nam bilo da otkrijemo. Valjda možemo da počnemo od ovoga. Bodljo, ne! Ne diraj to! Grad. Svetlica čak ni nema krila. Zašto bi ovde došla? Ne znam, Bodljo, ali delovalo je kao da može da leti pomoću magije. Budi oprezan, ne znamo šta je isplanirala. Zar to nije Šarenlota? Da li ti Šarenlota izgleda baš mlado? I nisam videla njen slatki beleg. Ne misliš valjda... Vratili smo se u prošlost u vreme kada se Šarenlota trkala sa sileđijama koji su ismevali Tihanu i kada je izvela prvu eksploziju duge? Bodljo, samo je zvezdan bradati mogao tako nešto da izvede. A čak i njegove čini su vraćale samo jednu nedelju. Kako Svetlica može da uradi više od najvećeg šarobnjaka u Ekvestriji? Pomoću ovoga. Svezdanove čini? O ne! Hajde, idemo! Gde da idemo? Da gledamo trku. Ne želim da propustim eksploziju duge. Vidimo se, Šaren Sudar! Jej! A, izvini zbog ovoga. Hej, šta je to? Šta si to uradila? Uskoro ćeš da saznaš. Još uvek ne znam šta je Svetlica smislila, ali bolje da saznamo pre nego što bude prekasno. Iskra, mislim da je već prekasno. Iskra, gde je tvoj dvorac? Mapa nas je povukla, ali šta god da je Svetlica uradila u prošlosti, ovde je promenilo stvari. Ali zašto? I kako smo dospeli ovde? I gde je ona? Reće biti kada. Kako to misliš? Zvezdica je promenila zvezdanove čini, onda ih je nekako primenila na mapi da bi otputovala u prošlost i nešto promenila. Kada je to uradila, mapa nas je vratila u sadašnjost. Znači mi smo tamo, mislim, u vreme kada smo počeli? Ne baš. Sve je drugačije. Pogledaj. Mapa više ni nema smisla. Kristalno kraljevstvo zauzima pola Ekvestrije. A imamo i problem sa dvorcem koji nedostaje. Tako je. Ne možemo ovo sami da rešimo. Misliš? Moramo da pronađemo naše prijatelje i zatražimo pomoć. Imam loš osjećaj u vezi sa ovim, Iskra. Znam, Bodljo, ali ovo je Ponivil. Koliko loše može da bude? Da li je to šećerno ćoše? Ne razumem.
mislim da nije tu, Bodljo. Mislim da je sve drugačije od onoga na što smo navikli. Ali znam jedno mesto koje nikada ne može da se promeni. Jabuklino? Kako mogu da ti pomognem? Tako mi je drago što te vidim. Nismo mogli da pronađemo ni Rozetu, ni Divnu, ni Tihanu, ni Šarlotu, ali znala sam da ćeš ti da budeš ovde. Naravno da jesam. Ovo je moj dom. Ali ko su za ime Sena Rozehana i Tihan Lota? I ko si ti uopšte? Ti ne znaš ko sam ja? Ne. Iskreno, jedino ime koje prepoznajem je Divna, ali ona je odavno otišla u Grivograd. Verovatno da bi postala svetski poznat modni dizajner. Ne znam ja za to. Poslednje što sam čula je da je otišla da pomogne našem cilju. Cilju? Rat protiv kralja Sombre i Kristalnog kraljevstva. Šta? Gde ste vas dvoje bili? U stvari, pitanje je kada. Znam da je teško zapoverovati, ali ti i ja i ti drugi poni koje sam pomenula smo prijatelji. Da li si čuknula glavom u sanduk sa jabukama ili tako nešto? Govorim ti istinu. I ako pođeš sa mnom, dokazat ću ti. Pa priznajem, ceo život živim u ovim krajevima, a ovo nikada pre nisam videla. Trebalo bi da je ovde i dvorac koji ide uz to. Ali i dalje ne vidim kakve to veze ima sa time što kažeš da smo prijatelji. Oni koji se zove Zvezdana Svetlica je iskoristila ovu mapu da bi putovala kroz vreme i promenila stvari iz prošlosti. Iz nekog razloga mapa je ovde, ali sve ostalo je drugačije. Kako drugačije? Pa za početak, tamo odakle mi dolazimo ne postoji rat sa kraljem Sombrom. Možda možeš da nam kažeš kako je rat počeo. Onda možemo da shvatimo kada se sve promenilo. To je bar lako. Kada se Kristalno kraljevstvo vratilo, povelo je sa sobom kralja Sombru. I nije mu mnogo trebalo da natera sve podanike da se bore za njega protiv Ekvestrije. Čak je i princeza Celestija predvodila napad. I dalje je potrebno da svaki poni u Ekvestriji da svoj doprinos. Tako što će da radi dan i noć da bi se borba nastavila. Jednostavno ne mogu da verujem. Mi smo zaustavili kralja Sombru, ti i ja i svi naši prijatelji. Ali mi nismo prijatelji, barem ne ovde. Tako je. Vidi, nadam se da je ovo pomoglo, ali stvarno moram da se vratim konzerviranju tih jabuka. Hvala ti. Mi ćemo ovo da ispravimo. Nadam se da hoćete. Pa, kako ćemo da ispravimo stvari? Ne znam! Jedino što sigurno znamo je da je Svetlica zaustavila eksploziju duge. I da je mapa i dalje ovde. Bodljo, to je to! Mapa je povezana sa drvetom harmonije. Sigurno ono osjeća da nešto nije u redu. Zato je još uvek ovde. Samo ću da iskoristim Svetlicinu verziju čini da se malo vratim u prošlost i da je zaustavim pre neko što bude znala da smo tamo. Sada samo treba da pronađemo Svetlicu i zaustavimo...
pronalaženje će da bude lako, ali zaustavljanje će da bude teže nego što ste mislili. Žao mi je što ću da vas razočaram, ali napravila sam te čini da bi sebe poslala kroz vreme, pa čak i kada ih ti baciš i ja se vratim ovde. Nije bilo teško promeniti Zvezdanove čini, on je već obavio teži deo. Ali otkrivanje toga da mogu da iskoristim mapu, da odem u bilo koje vreme i na bilo koje mesto i povučem te sa sobom, time sam samu sebe impresionirala. Znala sam da ćeš da pokušaš da me zaustaviš. Tako si predvidiva. Zašto bi inače ostavila svitak? Dodirivanje svitka je pokrenulo mapu koja te je povukla ovde da gledaš kako brišem jedinu stvar koja te povezuje sa prijateljima. Moje selo je bilo hram jednakosti, gde se niko nije osjećao superiorno zbog svog belega. To je bilo posebno mesto, a ti i tvoji prijatelji ste ga uništili! A sada je na mene red da tebi oduzmem nešto posebno! Bez eksplozije duge, ti i tvoji prijatelji nikada nećete formirati specijalnu vezu slatkim belezima! Slatke belezi za slatke belege! Meni to zvuči pošteno! Nema na čemu, Bodljo. Sada bar tačno znamo šta moramo da uradimo. Dobro, drži oči otvorene. Važi! Moramo da zaustavimo svetlicu čim Šarlota i te sileđije prođu. Iskra? Zato se spremi. Znam, ali... Jer ona može bilo gde da iskoči. Naprimjer, tamo... Samo se seti kako bi se ti osjećao da ti je neko nešto tako rekao. Šta se ovde dešava? O, samo sam podsjećala ove ždrepce kako zadirkivanje može da boli. Pa nemoj! Mislim, stvarno? Naravno, u svetu gde je svaki poni jedinstven, neki moraju da pomisle da su bolji od drugih. Ali to ne znači da smeju da budu okrutni, zar ne? Ne, naravno da ne. O, zar nije šteta što ne živimo u svetu gde su svi poni jednaki? Tamo niko nikoga ne bi zadirkivao, zar to ne bi bilo lepo? Ne, ne bi bilo. Mislim, bilo bi lepo da nema zadirkivanja, naravno, ali to nije ista stvar. Hajde, Tihana. Možda mogu da ti pomognem da ovaj put prođeš celu stazu. Pa, vežba bi mi sigurno dobro došla. Znam da si ubedila te sileđe da ne zadirkuju Tihanu samo da bi zaustavila eksploziju. O, to nije istina. Ubedila sam ih da ne budu sileđije, jer svi poniji treba da budu jednaki. Zaustavljanje eksplozije duge je samo bonus. Gledaj! Ovo još nije gotovo. Ako ti tako kažeš... Ćao! Ćao! Možeš li na trenutak da staneš? Naravno! Čujem da si prilično brza. Prilično brza? Molim te, ja sam brža od toga! Dobro, pa... Hej, želiš da se trkaš? To baš ne bi bilo fair. Mislim, ti si odrasli poni i... Čekaj malo, ti si leteći jednorog? Hajde, mislila sam da si brza. U stvari, upravo sam se setila da negde moram da budem. Dobro, slušaj, ne moraš da se trkaš sa mnom, samo moraš da letiš dovoljno brzo da izazoveš eksploziju duge. Šta? Ja to ne mogu! Niko to ne može! To čak nije stvarno! To je samo priča neke stare grive! Ali nije, ja znam da nije. Videla sam kako to radiš u budućnosti. Dobro, idem ja sada. Ne, čekaj! Bogo, Iskra, šta je bilo? Nisi mogla da je ubediš da uradi nemoguće? Kakva šteta! Pa, to nije upalilo.
Ovo će da bude teže nego što sam mislila. Morat ćemo ponovo da pokušamo. E, Iskra! Ne želim da živim u toj groznoj budućnosti koju smo videli. Mislim da nećeš morati. Rozeta? Tihana? Tišina! Prevrtljivci! Sve sluge kraljice Krisalise koji budu pronađeni u ovim šumama bit će uništeni.